Svaki učesnik realitija zadruge neposredno pred ulazak u imaginarijum prolazi strogu zdravstvenu proveru. Jedna učesnica koja je potpisala ugovor za ulazak u zadrugu 6 nije prošla na sistematskom pregledu, a razlog je, ni manje ni više, polna bolest koja se otkrila na ginekološkom pregledu, čime je izgubila pravo da postane ravnopravni takmičar. Sistematski pregled zadrugara obavezan je za sve učesnike, a podrazumeva nekoliko provera. Svi zadrugari odlaze na pregled kod lekara opšte prakse, psihijatra, psihologa, vade krv, testiraju se na HIV, posećuju ginekologa i urologa, rekao je dobro obavešten izvor blizak produkciji. Dugo najavljivana devojka, koja je prethodno bila učesnica jednog drugog rijalitija, išla je, kao i svi, na sistematski pregled, međutim, pokazalo se da neki parametri nisu u redu. Ipak, čelnici produkcije nisu smatrali da je u pitanju ozbiljan problem, te su je pustili da uđe u karantin, smatrajući da će se stvar brzo rešiti. Vi vrlo dobro znate da svaki učesnik po ulasku u zadrugu mora da bude zdrav, tako da su čelnici produkcije zahtevali da devojka uradi još jedan sistematski pregled na dan ulaska u reality minus priča izvor za objektiv. Ništa nisu hteli da prepuste slučaju, te je ujutru u pratnji obezbeđenja otišla na pregled. Izvor je ispriča šta se dogodilo kada je devojka uradila drugi pregled. Kada je došla na drugi pregled, svi testovi su bili u redu, osim jednog. Na ginekološkom pregledu se ispostavilo da devojka ima polnu bolest koju dugo nije lečila, a uzimajući u obzir tip bolesti, shvatili smo da problem ne može da se reši za nekoliko dana, priča izvor. Budući da je njeno stanje vrlo ozbiljno, produkcija je donela odluku da joj ne dozvoli ulazak u Belu kuću i da se ravnopravno takmiči sa ostalim učesnicima realitija. Zamislite da je ušla u reality i ima intimne odnose s nekim. Ne samo da bi zarazila tog nekog, nego bi napravila problem svim zaposlenim, a prvenstveno lekaru, koji ju je pustio da sa zarazom uđe u reality. Hvala Bogu pa se izuzetno vode računa o zdravstvenom stanju svih učesnika. Tačno je da je pitanju polna bolest, zbog koje nismo smeli da je pustimo u reality. Ona je malo pre napustila Šimanovce i uputila se kući, gde će se pridržavati lekarskih uputa kako bi joj se stanje stabilizovalo minus, rekao je izvor blizak produkciji. Ukoliko se bude izlečila, naknadno će biti donesena odluka da li postoji mogućnost da se vrati u reality. Pošto se radi o bolesti koja se leči duži vremenski period, ne mogu da kažem sa sigurnošću šta će se dešavati u njenom slučaju. Pokušali smo da saznamo o kojoj se konkretno bolesti radi, međutim, ostali smo uskraćeni za tu informaciju. Ali ukoliko se logički razmisli, može se zaključiti da je u pitanju ozbiljna bolest, budući da se leči duži vremenski period. Jedno je sigurno.